Ćao dragi ljudi, jedno pitanje na Q&A-u me je inspirisalo da snimim jedan kratak video, jedan onako koncizan, koji verujem da će mnogima pomoći da shvati jednu bitnu razliku, a to je koji ljudi dobijaju posao i prilike u Švedskoj, a koji ne. Pitanje je glasilo nešto u smislu kako je moguće da neko iz Hrvatske koji konkuriše, znači odatle u Švedsku online, ima intervju online, dobije posao, a toliko ljudi čeka na arbetsförmedling, znači toliko je ljudi nezaposleno u Švedskoj i čeka priliku. I rekao kako dobra tema za video, tako da zaista moram tu da vam predočim neke stvari koje smatram da su jako bitne, a te stvari su upravo te koje dele one koji su blago zainteresovani i one koji su posvećeni. Šta rade ti ljudi koji su u Švedskoj i bez posla? Da li ti ljudi zaista traže prilike, svakodnevno provode sate i sate na sajtu arbetsförmedlingena, šalju CV-je na sve otvorene oglase, prate novu situaciju i tako dalje? Ne. A ljudi kojima je stalo da se preseli i pogotovo koji su prošli online kurs ili bilo koji vid nekog tog rada na tom polju, njima je glavni cilj i prioritet preseljenja, svesni su da im je posao korak broj 1 u tome i da su spremni da ulože vreme, energiju i jednu ozbiljnost da pokažu u tome da nađu posao i nađu prilike. I to je, u svemu u životu vam je to nešto što deli one koji uspeju i oni koji ne uspeju. Nebitno da li je u pitanju samo posao ili stan. Isto sam dobila neko pitanje vezano za stan, u smislu mi čekamo 4 godine stan prva ruka. Čekajte, dokle god čekate, čekat ćete. Ali kada preduzmeš konkretnu akciju da svaki dan stavljaš na list nove stanove, sklanjaš one za koje više nema šansi, pratiš situacije koje si na listi za određeni tip stanova, pratiš novu gradnju i tako dalje, tada će nešto početi da se dešava. Znači, to što smo mi u Švedskoj, jedna od jako velikih predrasuda je ta da samim tim što je neko u Švedskoj je uspešan i samim tim što neko ima bilo kakav posao u Švedskoj je dostigao neki nivo nečega. Nemojte vi koji ste još uvek na Balkanu imati te predrasude, zato što zaista niste ni svesni da vi koji čak ni jezik ne znate, vi koji čak i nemate ni ideju gde bi se stanovali i šta bi se radili, šta kako, i Švedska vam deluje daleko i nepoznato, vi možete uspeti danas ako krenete više nego svi mi koji smo tu godinama. Nemojte to da vas koči. Dotaći ću se kratko i toga da ne želim da ispadne neki vid hvaljenja, nego hoću da vam ja budem primer toga šta je moguće. 4 godine sam u Švedskoj. Promenila sam 6 poslova od kojih je svaki bio bolji od prethodnog, zato što posla ima, ali svaki put sam sedela fokusirano i tražila ih. Nisu meni poslovi pali sa neba. Isto tako, poslednji posao, sad u školi. Toliko mi je bilo teško što odlazim, zato što mi je toliko lepo na tom poslu. Ali ja sam iznutra prazna, ja ne želim da odem tamo i da sedim 8 sati samo zbog para, pare ću zaraditi na drugi način. Hoću da nađem posao koji meni više odgovara i dala sam otkaz i idem dalje u nove mogućnosti. I to vam je Švedska, nudi mogućnosti za one koji žele, ali vi morate da napravite taj korak unapred i onda će vam se putevi otvarati. To je razlika između onih koji su posvećeni i onih koji nisu. Oni koji su posvećeni rade sve što je u njihovoj moći da dobiju posao. Opet imate moj intervju sa Lovrom, dečkom koji je za 2 dana iz Zagreba dobio posao. Ali poslušajte njegov broj poslatih CV-a u svega nekoliko dana. Poslušajte šta dečko ima da kaže i onda će vam biti jasno i očigledno zašto je i dobio posao. Pratite isto moje neke puteve nalaženja narednih nekih mogućnosti u nekom narednom periodu, zato što će vam još jasnije biti koji je to mindset koji pobeđuje na dobijanju nekog posla koji možda čak ni ne mora da bude nužno vezan za našu struku. Tako da, opet kažem, počinjem nešto grade kad ću završavati.
blaga zainteresovanost i posvećenost nije isto i pokaži životu da si ozbiljan i život će ti ozbiljan odgovor i vratiti. Ćao!